gledaš to? Lola i Mila. Lola i Mila, bravo. Spra. Došao je i taj dan. Mili je počeo da se klati zubić. Vreme mu je da ispadne. Mila zapravo plašila jeste da će svi zafrkavati da je klinka, jer samo bebe nemaju zube. Ali zubić Mila to nije znala. Treba mi da ispadne zube, da ispadne još danas. Živam. Radionica. Zubić radionica. Thank you.
Ti si naš heroj. Tam znači grado si bila heroj. Mama i tata naravno nisu poverovali u Ilinu priču. Ali nju nije brinulo što ne veruje. Oni tako su već dovoljno porasli. Jedino što joj je bilo važno jeste da ona veruje. Try. Osim no snobi, njegovih snoba. No. Šta hoćeš? Uzmi ovo. Ja da prebacim. Prepacim. Pa želim. Radozna. Bima kamenje. Ugasi. Bravo. Gledanje zubić bila. Bravo za gledanje zubić bila.